Dan 4 gađanja prečke svaki dan sve dok ih ne pogodim 10 za redom. Opet smo na sunsetu i odmah krećemo. I odmah jedan. Laganini. Jao, prešla mi je preko noge. Zašto sam tako traljav? Ma jedan. To je to. Je moguće da mi je za sad top score 5? To je možda čak i dobro. Jao, sine dragi. Tako to mora sjest. Ovo je grozno. Danas je najgori dan od početka. Ne, danas mi očito nije dan. Ako sad fullam gotovo. Ma to! Samo se moram malo prepast sam sebe. Ma to, sine. To je 2. Jao! To je to, ljudi moji. Hvala na gledanju. Vidimo se sutra.